pare da svi punti. Osjeti kako je kad te neku mozak jebe. Radio sam i za dnevnicu od 3,5 evra kod ovih domaćih biznismena. To je tek beda kad se takav lopovo pominje zbog nerada. Bio sam i u liftu jedno od poslovnih zgrada. Svi čute i drhte, otkazi se dele svakog dana. Umesto neka hvala, umesto kurca, imam dušu crnca. Umesto kurca, imam dušu crnca. Umesto velikog i opasnog kurca, ja imam napaćenu dušu crnca. Zbog jedne devojke, umalo mi se nisu smučile sve. Toliko me je istrpela, da sam pomislio da je bolje da umrem nego da se zaljubljujem. Projekcije, laži, Lado Georgijev TV serije, nije znala kome da veruje. A ja zbunjen, sluđen, poremećene hemije, poželek ni manje ni više nego da je ubijem. Ili je to zato, ili je to zato, ili je to zato, ili je to zato.